Srbiji se u narednom periodu očekuje sve toplije i pretežno sunčano vreme sa retkom pojavom poslepodnevnih kratkotrajnih pljuskova, uglavnom u planinskim predelima. Maksimalne dnevne temperature će u drugoj polovini sedmice imati vrednosti između 26 i 31 stepen. Od ponedeljka 26. do srede 28. maja prognozira se promenljivo vreme sa češćom pojavom pljuskova i grmljavina, što će biti praćeno i padom temperature. Prema prognoziranim vrednostima u narednom desetodnevnom periodu na većem delu teritorije Srbije preovladavaće jako do ekstremno vlažni uslovi. Usled velikih količina padavina u voćnjacima je intenziviran rast lastara i zelene lisne mase. Više temperature koje se očekuju tokom ove nedelje usloviće pojavu štetočina, naročito insekata sa sisajućim mehanizmom ishrane, lisne vaši, grinje, crveni pauk, kojima pogoduju sočni, mladi, zeleni listovi. Obratite pažnju na štetočine u povrtnjacima, tretirajte vinovu lozu protiv plamenjače, pratite razvoj zlatice u krompiru i pravovremeno delujte.